Pozdrav dragi ljudi! U ovom videu podelit ću sa vama neke svoje savete kako držim kuću urednom, kako uspevam sve da stignem. Možda će vas nasmejati, možda ćete izvući neku inspiraciju, ali u svakom slučaju neće vam biti dosadno. Pa hajde odmah da krenemo. Pravilo broj 1. Učite decu da nameštaju svoj krevet i da slažu svoje stvari. Koristit će i vama i njima, a oni će samo da izgrade samopouzdanje. Pravilo broj 2. Svako pere svoj tanjir. Bilo da je doručak, ručak ili večera, kad si jeo, pio, operi što si isprljao. Zlatno pravilo. Pravilo broj 3. Kad god prođeš pored prašine, ti je obriši. To važi i za paučinu. Pravilo broj 4. Uvek drži sudoperu čistu. Znači, ne dozvoli da ti se gomilaju sudovi, što je veća gomila, to će manje da ti se radi, da ti se pere. Znači, bolje oprati jedan tanjir svaki čas posla nego da napuniš sudoperu pa da pereš sat vremena. Što se tiče crne sudopere, ona jako brzo skuplja kamenac i treba je s vremena na vreme obrisati sirćetom. Ja koristim jedan jako dobar trik. Prvo je dobro ribam, koristim samo običan deterđent za sudove, nekad i cif, a onda je osušim. Da bih je brže osušila, ja koristim fen, to ne znači da i vi morate tako, ja jednostavno moram tako, i onda stavim sirće i lepo izribam, istrljam više puta, koristim 2-3 tufera za šminku i tako je sudopera čista duže nego da nisam prebrisala sirćetom. Pravilo broj 5 je multitasking. To je kad radite više stvari u isto vreme, to zauzete poslovne žene jako dobro znaju, žene sa više dece. Znači, dok kuvaš ručak, obriši radnu površinu, obriši radnu ploču, indukcionu, šta god da stigneš, šta god možeš, znači nebitno je šta, bitno da ne sediš skrštenih ruku jer će posle sav taj posao tebe da sačeka. Što se tiče pranja prozora, ja nikad nisam prala prozore odjednom sve, za to nemam vremena, nego jedan po jedan. Ako se ukaže 5 minuta slobodnog vremena, ja ću izaći, oprati prozor, srediti ga, ali sve prozore odjednom, za to mi treba neko da čuva decu. Tako da to nije moje pravilo. Ovaj multitasking takođe spada u kupatilo. Znači, ako sam prala kosu, ako sam se istuširala, ja sam uzela da oribam kadu. Ujutru kad se umivam, perem zube, ja oribam lavabo. I ako svakodnevno pomalo brisnete tu i tamo, vrlo je malo verovatno da će da vas sačeka jako velika prljavština. Znači, lakše mi je tako nego da odvojim dan, 2 ili 3 za neku generalku. Sledeće pravilo, drži svoje stvari na svom mestu. Svaka stvar mora da ima svoje mesto. Nemoj da se, kad se vratiš umorna s posla ili iz grada, da se baciš na krevet i baciš sve stvari okolo, torbu na sto, jaknu na krevet ili fotelju, jer nema ko da sklanja za tobom. Usisavam skoro svaki dan i to dnevnu sobu uglavnom svakog dana, kuhinju svaki drugi, a spavaće sobe na 3 dana usisavam. A kod nas veš prostire svako. Ko stigne i ko ima manje obaveza, on će da prostire veš bez obzira da li je to Mijat ili Nikolina ili Zlatan ili ja. Znači, ako se neko bavi nekim drugim poslom, on neće da prostire veš. To isto važi i za sakupljanje veša, a svako svoj pakuje, s tim što uglavnom je muž izuzet od toga. Eto, to radimo mi koji smo kući. Što se tiče ribanja podova, znači podove koje ribam nisam prethodno usisala jer smatram da je to dupli posao, zato lepo čučnem, kleknem kada ribam i onda to bude detaljnije nego da gubim vreme i na usisavanje. Sledeće pravilo bi bilo, kada su deca u pitanju, sve se obaveze ostave i prvo se
obezbede deca, znači bilo da su gladna, bilo da treba da se presvuku ili tako nešto, deca su uvek na prvom mestu. Sljedeće pravilo je namesti krevet što pre možeš. Ja ga nameštam čim popijem prvu jutarnju kafu. To mi je pravilo, znači kad ustanem ujutru da pijem kafu, da dođem sebi. Jedino pravilo ne poštujem ako slučajno se Mila probudi pre toga. Ovo je više trik nego pravilo. Kod ribanja WC šolje, ja stvarno to često radim jer nas je mnogo u kući, ali nekad umem da se našalim pa stavim kiselinu i stavim preko WC šolje, to znači da oni ne smeju da koriste i onda čekam kom se prvom pride u WC, taj riba WC šolju. I posljednje pravilo za danas, ali najbitnije pravilo. Ako nešto danas nisi stigla i ako si na 100 noge digla, nemoj da te zato savest peče. Bolje je da nisi stigla nego doktori da te leče. Pozdrav svima, ljubim vas i volim, do sljedećeg viđanja, ćao!